Evo dakle, Božidar Purić, predsednik IKA Federacije Srbije, nedavno je održano u Novom Sadu svetsko prvenstvo VKF Federacije, gde su nastupili kako oni mlađi, tako i oni stariji. Vi ste imali uspešan nastup, tako pa da čujemo kako najprije ocenjujete to takmičenje i kakvi su rezultati. Ovako, mi smo znači jedina nacionalna selekcija, odnosno federacija koja je ispratila pored Karate Unije Srbije ovo takmičenje. Napravili smo dogovore sa profesorom Dušanom Dačićem i sa željom da učestvujemo na tom velikom takmičenju. Zajednički smo nastupili za Srbiju. Takmičenje je bilo jako lepo organizovano. Učestvovalo je 2135 takmičara iz 46 nacionalnih timova, što dovoljno govori da je ovo takmičenje bilo stvarno respektabilno i jedno od boljih takmičenja u posljednje vreme. Kakvi su rezultati što se tiče vaših karatista? Pa mi smo nastupali ovog puta sa 15 takmičara, uzeli smo dve medalje, obe medalje su bile u borbama, medalje su osvojili Miloš Purić u kategoriji dečaka od 6 do 8 godina i Nikola Jelenković u konkurenciji kadeta. Ako pridodamo ovome da smo imali još tri nastupa u četvrtfinalu, znači još troje boraca se direktno borilo za ulazak u polufinale, odnosno bili su nadomak medalje, ovoga puta bih bio jako zadovoljan. Znači mi smo prvi put nastupili u VKF organizaciji, jako sam zadovoljan kvalitetom takmičenja, jako sam zadovoljan nastupom svojih boraca. U katama nam je medalja izmakla takođe u konkurenciji dečaka od 6 do 8 godina. Miloš je bio nadomak medalje, ali u finalu, nažalost, bio peti. Tako da, jedan uspešan nastup u sve o svemu. Kako je bilo samo takmičenje i koliko je tu bilo predstavnika zemalja, koliko ukupno takmičare? Pa kao što sam rekao, znači na celokupnom takmičenju 2135 takmičara iz 46 nacionalnih timova. Tako da stvarno je takmičenje za respekt. Ja sam imao čast da delim pravdu na tom takmičenju kao sudija sa sudijskim timom iz Srbije. Seminari su počeli u sredu, znači od 10. do 14. oktobra je celokupno takmičenje je trajalo, celokupni događaj. Seminari sudijski su trajali u sredu i četvrtak. Jedna jako dobro organizovana federacija. VKF je inače, za ljude koji ne znaju, organizacija koja uključuje apsolutno sve federacije iz cijelog sveta. Tako da je ovo bio sve stilski šampionat u karateu. Dolazi su ljudi iz Shotokan karatea, iz Goju-Ryu, Shitoryu i svih drugih stilova. Tako da smo i mi svoju šansu tu videli, predstavili naš stil Gosoku-Ryu sa još nekoliko zemalja, znači predstavnika Gosoku-Ryu stila. Polako pronalazimo svoj neki put u ovoj organizaciji. Koliko vidim, vi ste ovako poprilično otvoreni za saradnju sa svima, dosta se ovako radili u poslednje vreme sa razno raznim asocijacijama i federacijama. Pa znate kako, mi smo stava stvarno da ljudima treba pomoći i da se može naći saradnja među nama. Kao neka najava je i prestojeći Sabaki Ashihara turnir, odnosno svetsko prvenstvo u Ashihara karateu, tako da Svetlan Skenderovski je moj dugogodišnji prijatelj i čovek koji me zamolio da mu pomognem u organizaciji ovog takmičenja, tako da ću ja pored ovog karate turnira, karate svetskog šampionata, suditi u ovom mesecu još jedan svetski šampionat na Banjici, tako da evo pozivam još jednom sve ljubitelje borenja, sve ljubitelje dobrog karatea da dođu na Banjicu, znači da isprate taj veliki događaj. To je još jedan dokaz da je karate ipak samo jedan, s obzirom da se lako prilagođavate na Gosoku-Ryu, na Shitoryu, na Shotokan, ranije ste radili, sada i na Ashiharu. Pa da vam kažem, znači moj stav je odavno da je karate stvarno jedan, da je pitanje samo pravila kako ćemo se prilagoditi, tako da kažem, neću biti jedini predstavnik IKA Srbije, IKA Srbije federacije na Sabakiju, učestvovaće i dve dame, znači u juniorskoj konkurenciji Kristina Arsić i Milica Tomić će takođe braniti čast naše karate, naše federacije u ovoj drugoj verziji, kažem, Ashihara Kaikan karate. Kakve su planovi vaše federacije? Da li možda možemo da očekujemo dolazak Kubote u skorije vreme? Pa mi smo to već najavili. Iskreno da vam kažem, u velikim smo poslovima, tako da selektivno jednu po jednu stavku rešavamo. Mi smo dobili svetski šampionat, 17. po redu u Gosoku-Ryu karateu.
Soki Kubota nam dolazi 2014. Znači, kraje maja 2014. Beograd i mi kao federacija će biti domaćin jednog velikog spektakularnog događaja, ne samo sportskog, nego jednog budo događaja koji će pratiti niz seminara i stručnih i kažem, tako da Kubota je poznat majstor koji radi više pravaca, bit će seminar iz taktike, iz džiu-džice, naravno karate seminar, Kubotan seminar i još mnogo toga. Predstavnik selekcije IK Srbije na ovom šampionatu u Novom Sadu bio je i Miloš Purić, koji je osvojio srebrnu medalju, ujedno i najmlađi naš takmičar koji se okitio medaljom na tom šampionatu. Miloše, pre svega čestitke, pa evo da čujemo kako je bilo teško da osvojiš drugo mesto. Pa malo je bilo teško i u prvom krugu, na sreću, bio sam slobodan. U drugom krugu sam se borio protiv Engleza. U trećem krugu sam se borio protiv Brazilca. Nažalost, izgubio sam, ali ipak sam uzeo medalju. Kakav je osjećaj biti drugi na svetu? Je lepo osjećaj? Jeste. Reci mi, gde je ovako bilo najteže, da li protiv tog Brazilca ili možda u nekom ranijem meču? Pa, protiv Brazilca. Šta je po tebi ovako odlučilo u tom duelu? Pa... Je li on bio možda za nijansu spremniji od tebe? Pa, za 1,5 cm je bio bolji. Reci mi, na nekom budućem takmičenju ćeš ga ipak sačekati ponovo, ali tako, i tada ćeš pobediti? Da. Reci mi, koliko se dugo baviš karateom? Kad si počeo? Sa 3 godine. Koji pojas sada imaš? Zeleni. Kad će biti crni? Da. Za jedno 10 godina. Tako. Reci mi, da li više voliš da radiš kate ili borbe? Jedno i drugo. Koja ti je ovako omiljena kata? Obično te majstorske. A reci mi, kada radiš borbu, šta ti je ovako omiljena tehnika? Da li ručna neka tehnika tipa oizuki, džakuzuki ili možda neka nožna kao što je mavaši? Mavaši u predelu glave. Mavaši, kako beše, čudan, ali tako? Jordan, moja greška. Reci mi, što se tiče nekih tvojih rezultata, je li ovo tvoja prva medalja ili ih je bilo još ranije? Bilo ih je ranije. Šta bi ovako izdvojio osim ove medalje? Pa... Je li bila neka zlatna? Imam sve zlatne, samo je ova srebrna. Malo si pokvario, tako, sa ovom srebrnom. Pa. Ipak je ovo bilo veliko takmičenje, nema sumnje, veliki uspeh za tebe. Ti si, kao što rekoh, najmlađi naš takmičar. Koliko imaš godina? 7. 7, svaka čast. Reci mi, da li ćeš i dalje da se baviš karateom? Hoću. Znači, voliš karate, ali tako? Ili voliš još neki sport? Ne. Ne. Da li pratiš SOS kanal? Da. Šta voliš da gledaš na SOS kanalu? Fudbal. Znači, eto, ipak voliš drugi sport, ali tako? Pa da. Dobro, ništa, želim ti puno sreće, pa ako ne uspeš u karateu, da onda probaš malo i fudbal. Već sam bio probao, ali ne ide mi dobro, toliko kao i karate. Dobro, hvala ti i puno sreće. Hvala.